Ceti priča, možda postoji nekoliko, ja ovaj narod prezivim. Ja kad vidim, a ne to, no kad vidim žene po mojoj zgradi drže studente, a vidim da je sve Evropejni drže studente, a po cijelo daju rukama, nogama za Milaje, crnevi, a što ćeš, evo daj nam u penziju, na ti 300 evra primaš što tereš kupeta čita, a sad koga jadna ne djelaj si normalna žena, mi u penziju, ovako mi ne. Jer ti to vjerovala, ne? Duša mi je slomljena. Mi moramo ovo da usvojimo, mi moramo da usvojimo. A sad, što je problem? To je meni žao. A to što ću kad to ide, možeš mi ti biti neprijatelj. Ali ako si ti istinu kazao, ja moram to da potvrdim. Pa nek ide tebe na ruku. Što ću da radim? Nisam ne mogu. Znači što je sad? Što sad oni ne mogu voličiti da biraju u ulici dohoda? To je problem. Ali oni su toliki idioti. Govori da znacu da su tijeli. Nego će sad i stas, ja sam bila protiv toga da oni njemu lični dohodak umanje, što nije istina. Oni to imaju pravo i ja sam njima rekla. Dođe mi Šlagor, reče, Simonić, ja sam potpisao taj kolektivni ugovor, a Bogo mi ne znam kako sam ga potpisao. Svima. Reko, tako je Bulajić potpisao ugovor o radu u Vojčiću i iz pouzdanog izvora znam da čovjek nije znao šta je potpisao. Svima. A onda oni, ko je Bulajić? Reko, reditelj bivši u radio televiziji. Potpisao mu je to iz pouzdanog izvora znanja. Da čovjek nije znao šta je potpisao. Simonić, ja sam potpisao taj kolektivni ugovor, a Bogo mi ne znam kako sam ga potpisao. Svima.